A naš reporter Petar Olimpijević je u okolini Ljubovije u Srbiji. Petre, dakle, pronađeno je još jedno telo stradalog. Imali još nekih novih informacija umeđu vremenu? Da, na ono što mogu reći to je da se i nakon pronalaska 11. tela potraga nastavlja i sa strane a, Bosne i Hercegovine i sa strane Srbije, no a, selektivno ta potraga se premešta nizvodno od lokacije gde se dogodila nesreća, dogodila se u selu a, Drleče, to je nekih 20 km a, uzvodno od lokacije na kojoj se mi sada nalazimo, mi smo dakle nadomak Ljubovije. Ono što sam mogao pre par minuta da vidim sa suprotne strane, sa strane Bosne i Hercegovine, to je da, je, da su prošla vozila hitne pomoći i jedno vozilo koje je za sobom vuklo čamac. Ja u ovom trenutku nemam tačnu informaciju gde je potraga ni sa strane Srbije, ni sa strane Bosne i Hercegovine, ali neminovno je da upravo iz tog razloga što se ne zna koliko je osoba ukupno bilo na plovilu, zbog toga se potraga i nastavlja. Ono što si i ti negde spomenula, to je da je sa bosansko-hercegovačke strane pronađeno, spašeno 15 lica, ta lica se dakle usmeravaju u Sarajevo, prihvatne centre, i ono što su nam potvrdili iz bosansko-hercegovačkih institucija, to je da će se zajedno sa Srbijom raditi na tome da ta lica budu vraćena u matične zemlje. Kada je reč o Srbiji, ovde je pronađeno 18 lica, odnosno spašeno je 18 ljudi, to je potvrdio komisarijat za izbeglice i kako su rekli od tih 18, 10 maloletnika, svi oni će biti preusmereni u prihvatne centre. Kada reču još nekim informacijama ovde sa terena, hajde i to da probam da predstavim. Dakle, mi smo cirkulisali na ovoj lokaciji od sela Drleče do ovde na domak Ljubovije. To je 20 km u nekoliko navrata. Videli smo pripadnike granične policije. Ono što nam je rečeno od očevideca to je da žandarmerija cirkuliše, žandarmerija Srbije cirkuliše na ovom području. Oni zajedno sa čamcima, roniocima, jednim dronom pretražuju teren. No, ono što sam mogao da opazim, to je da na nekoliko lokacija stvari ovde funkcionišu posle normalno. Evo, pored nas je zapravo jedna plaža, to smo videli na još nekoliko lokacija. Samo ću na kraju da dodam i to da sam pričao sa meštanima nekoliko okolnih sela. Reka Drina, ova lokacija koju sada možete da vidite jedna od ruta, takozvanih i ilegalnih ruta kojom se putem krijomčara migranti prevoze u Bosnu i Hercegovinu. Ove sezone ovog leta, kako su mi rekli, meštani oni migrante nisu viđali, s toga se može zaključiti da ova ruta nije bila aktivna do ovog trenutka. Kada je reč o migrantima u Srbiji, podaci komisarijata za izbeglice iz marta ove godine pokazuju da je u prihvatnim centrima bilo nešto preko 900 migranata, što je brojka značajno manja od one koju smo imali pre nekoliko godina. Puno hvala Petre na svim ovim informacijama. Bio je to Petar Olimpijević uživo iz okoline Ljubovije. Hvala ti još jednom.